od Sarajeva u Beograd. Poštovani ministre, draga ambasadorko, predstavnici ambasade, svi ljudi iz Ministarstva saobraćaja, pre svega poštovani svi koji ste došli da ispratite mediji potpisivanje ovog sporazuma između Srbije i Federacije Bosne i Hercegovine. Za nas je ovaj sporazum veoma važan, za nas je to veliki korak, zato što znači prosto brzinu i efikasnost u realizaciji projekta Sremska Rača-Kuzmin, odnosno izgradnje autoputa ka Bosni i Hercegovini. Mi smo počeli radove uz prisustvo našeg predsednika Vučića i predsednika Turske, gospodina Erdogana, kao i predstavnika, svih predstavnika iz Federacije Bosne i Hercegovine. I za nas je to ne samo autoput, za nas je to put koji treba da poveže dve države, ljude u dve države, put koji mi negde zovemo put prijateljstva, put koji treba da nam govori, da nas povezuje i vodi ka budućnosti, a ne ka prošlosti, ka svim onim problemima koje smo u prošlosti i imali. I zato je ovaj sporazum za nas veoma važan, kao što je i važno da vas informišem da radovi na projektu Sremska Rača-Kuzmin, dakle na izgradnji mosta, a samim tim i autoputa, idu po onoj dinamici kako je to i ugovoreno. Nadamo se da tu problema neće biti. Ovaj sporazum je upravo nastavak i mogućnost da dobijemo i građevinsku dozvolu, odnosno da izdamo i građevinsku dozvolu za celu dužinu mosta i zato je bio jako važan. Naravno, ovom prilikom želim da se zahvalim svim ljudima i u Bosni i Hercegovini, zato što upravo imajući u vidu da mnoga tela nisu još uvek konstituisana, imajući u vidu da načine i probleme u težinama donošenja odluka u Bosni i Hercegovini nije bilo sve to jednostavno, ali verujem da nekada i prevagne onaj osjećaj da je u stvari interes građana najvažniji, a to je da se građani države povežu, a da politika i svi drugi odnosi moraju nekada malo da budu i sa strane. I zaista očekujem da će to da se desi i kod realizacije završnog dela, dakle, odnosno mogućnosti da pustimo u rad i most Ljubovija-Bratunac. Vi znate da je Srbija taj most izgradila, određene obaveze imala vlada Republike Srbije, našla novac, izgradila most, zatim vlada Republike Srpske, koja je takođe završila svoj deo posla, ostalo je na Federaciji Bosne i Hercegovine, upravi za indirektno oporezivanje, da takođe završi svoj deo posla kako bismo imali jedan granični prelaz. To još uvek čekamo i zaista molba je ovako javno da se to što pre završi. Ono što želim da naglasim još vezano za ovaj sporazum jeste da ovim sporazumom i izgradnjom ovakvog mosta mi ćemo imati jedan granični prelaz. Dakle, nije samo u pitanju autoput, nije samo u pitanju most, nije samo u pitanju povezivanja država, nego brzina kojom će se prelaziti granica. To znači neće biti dva granična mesta, nego jedno granično mesto i to je u duhu svega onoga što i radimo u poslednje vreme, a to je da omogućimo brži protok ljudi i robe preko granica. I mislim da je to takođe negde korak i ka svemu onome što radi vlada Republike Srbije i predsednika, to je kretanje i ka takozvanom malom Šengenu. Moramo pomoći ljudima da imaju brži protok preko granica. Hvala.